Ma ovde sve gori, bre, šta je ovo? Čekaj, pa vidi kako sam se sredila. Prvo gori moja koža, moj sistem nov, ishrane, treninga i sve ono što, da kažem, je novo kad sam ja u pitanju, novo staro. Zbunila si nas. Danas se ovde održava snimanje profila i mi vidimo tebe. I na tren smo pomislili, evo Jovana ulazi u elitu. Misliš farmu? U farmu, a da, ti bi znači to izabrala pre. Ne, pa to je bilo moje, davno je to trebalo. Kad sam ja završila fakultet, znaš, da je trebalo da ja uđem u farmu, to je davno baš kad nisam postala ono što sam danas. A sad sam ovde relikvijem, ovde kod Ženke Milice. Znači, sve se menja samo za Jovana Jeremić, ne menja leto, zima, proleće. Više ne znam u kojoj godišnje doba, ali ja sam tu. Sve si dočekala, ispratila. Vidi, mnoge sam i dočekala i sačekala i ugostila i lepo i elegantno ispratila koje meni je bilo mesto. I šta će, što ti je tako? Ovo, ja I sad si svoje na svome, što bi se rekao. Napustila sam i korenje i jednostavno ovo je stvarno moja kuća, da kažem, moja tako, druga tako, kuća, tako. Moja prva kuća. I mnogo, evo sad sam pitala ko li će ući u farmu, volela bih da se vrate stari likovi, ja sam navijala za to. Meni je farma bila super projekat i to su bili onako narodski, zdravi ljudi, pametni, životno pametni. Nije samo u životu, ja mogu da pričam o obrazovanju jer sam visoko obrazovana i zato smatram da o tome mogu da govorim. Mislim, kad pričate o obrazovanju, morate da pitate one koji su stvarno obrazovani. Tako je, tako je. A ne da vam o obrazovanju pričaju nepismeni. Normalno da će nepismeno kaže da je to važno. Što je danas važno, postalo svakodnevnica. Pa, što je pogrešno obrazovanje, jako važno. Ali ne može svako bude obrazovan i ne treba svako da bude obrazovan. Ali postoji jedan zdrav razum, zdrava pamet koju su farmeri imali i ja želim da se oni vrate onom punom intenzitetom. Ne zaboravite samo da je farma napravila i to palka o kojem se sad toliko priča. Tako je, pa tako Katarinu je. Živković, tako pa kada je dobro Kristijan Golubović, Milena pa Čeranić. Milena Čeranić, stani. Ajmo dalje. Pa bila ona balerina plava, se sećaš te balerine? Kako da ne, kako da ne, kako da ne. Jasmina Medenica. Jasmina Medenica, da, da. Boca Božinovska, pa je bila Zorica Bruslik bila na farmi. Jeste, jeste, jeste. A je jeste, bila i Vesna Zmijanac. Vesna Zmijanac, tako je, tako je. Ne, ja vam pričam o tom nekom, da kažem, vremenu i to treba Miloš Bojanić, treba to vreme da se vrati. Tako da, ovaj, ja verujem da... Daj nam nekog keca iz rukava, onako, ko ulazi, daj nam nekoga. Ne znam ko ulazi, ali ovaj, bilo bi lepo, onako, da vidimo sve te likove. Ja bih to volala. Pa, otišla bih kod njih jedan dan posle jutarnjeg kad me pozovu da popijemo kafu tamo. Farmersko. Da će Lisović biti. Pa kažu da će to biti ovoga puta studio koji je napravljen, čini ja mi se... Ja pojma nemam ništa. Znači, neće biti Lisović kao što je bio. Kažu ti, ja, mi tebi kad kažemo, ti kažeš sve. Ali možemo i tebe da očekujemo tamo na neki, ono, tipa na jedan dan ili... Pa, da se ono malo na kafu, onako, na jutarnjeg. Kafu, da. Dobro, dobro, dobro. Ako me pozovu, otići ću na kafu posle tako, jutarnjeg. U bež. Boje šampanjca. Ja mogu da uđem kao specijalac Milice Mitrović, naoružana nekim tajnim zadatkom taj dan i da i malo napravim pometnju i to je to. Aha, aha. I da napravimo taj, da kažem, neki ciklus. Na primjer, vodim jutarnji, tamo kod njih budem već oko, ako, da prije bude petak. Do 11 završavam, u 1 da budem tamo u studiju, budem do 4-5 uveče i to je to. To je ekskluzivno, to. Ja moram da te pitam, evo neke stvari koje pratim na Twitteru, praviš haos. Ti gde god da se poješ praviš haos, na Twitteru si stvarno od, kako se kaže, od najomrženije osobe do najvoljenije. Mnogi komentari se pojavljuju na, zbog tvojih džinglova, špica koje snimaš. To tek snimaš. Izlazi u septembru, inače to će biti mega ekskluzivno. Mnogo je komentarisano i čak je ono, najviše komentara je izazvao snimak na Golubcu. Carica Usmeđa. Milica i Vojvoda Živoje Mišić. E. Pa zato što je najviše patriotski, mi imamo mnogo izdajica u našoj zemlji. Ovaj, pa onda njima je to problem, ali morat će to da trpe. Kao što ja trpim njihovo izdajništvo i borim se protiv toga, morat će oni da trpe moj izraz slobode, jer to je moja vrsta umetnosti, ja tako vidim televiziju i to je to, moramo da se trpimo, ne možemo da se zabranjujemo. Ono što takođe, ja ti kažem stvari koje čitam po Twitteru, mnogi komentariš u tvoje grudi. Pročito sam komentar, mi je jedan zapao za oko, kaže šta je ovo palačinke ima? Jel planiraš da koriguješ grudi, da nešto radiš? Ne. Ne. Moje grudi su prirodne i takvi će ostati. Dragan voli sve što je prirodno. Jeste, samo su prirodne. Konstatovali smo da oboje izgledate jako zdravo, lepo, yes. Zdrav par,
Kakav je osjećaj kada vidiš u moru tih parova i vi idete na razne proslave, vidite sve i svašta, kada negde se izvojiš kao zdrav par? Ja vidim i u mom svetu, pa ja stvarno važim za jednu od najizgodnijih žena u Srbiji, tako a sam slobodno da kažem i šire. Top forma. To klimati glavom, pa i vi, pa jeste tako. Pa pogledaj kakva je. Ne, ali nije stvar samo u tome da si mršav, stvar je u tome da imaš zdravo telo, moje telo nema grama celulita, moj procenat masti je fenomenal, moji rezultati sad kod nutricioniste su najbolji bukvalno u ordinaciji celoj. Ali ajde da se sad, što se i da vidite, videli ste moje slike, vi moje slike ne fotoshopirate. Tako je, tako je, tako je. Slike izbacujete, tako što se ni lice, ni telo. Ništa, ništa, ništa. Pa eto, nema potrebe jer ja živim, meni je to i cilj da dokažem da kad neko se zdravo hrani i trenira, može da bude to prima. Znači, ne treba... A koja javna ličnost dolazi rolerima na posao? Nijedna. Nijedan je toliko luda. Ali važno je održavati taj zdrav sistem vrednosti. Ja jesam reprezent zdravog sistema vrednosti, apropo i grudi i svega. Na meni je sve prirodno, ono što jeste korigovano, korigovano je hijaluronom, u smislu što sam izvukla tu liniju usana i što sam, pritom sam ja, da se ono razumemo, radila masti u grudima, u smislu da posle dojenja, kad su mi se opustile grudi, sam ih vratila, da i to sam 2-3 puta radila, jer to su masti, znači vade ti se iz tela i ubacuju, to je transfer, prirodno, transfer masti. Tako da ovaj, ja ne podnosim stranje. Ali vidim, ne radiš botoks, potpuno si... Ne planiram botoks, sigurno da radim pre 50. godine. Jer ja planiram zaista tek sa 50 da pokažem koliko sam dobra riba. Ovo sad se podrazumeva kad sam mlada da sam lepa izgleda. Tako je, tako je, tako je. Evo, koji su planovi? Ne gledam, moje koleginice 33 godine imaju babe. One su babe za mene. Mislim, treba samo neko da ih obavesti. Čekaj, ali, izvini, ja sam primetio dosta skupog nakita na tvom... Stani, sad ćeš to da kažeš, ali onda ne treba da se ljute što ne mogu da rađu momke, pa njih će samo dede da jure. Pa dobro, da, to je ciljna grupa. Šta? To je njihova ciljna grupa. Pa normalno, pa treba da se ugledaju meni, je reprezent kako neko treba da izgleda Sanja Marinković. Sanja Marinković izgleda fenomenalno. Pozdrav za Sanju, znači to je žena, za nju je vreme stavlja. Dobro, imamo i Suzanu Mančić koja je... Sanja, jel ti imaš je 35? Sanja ima 30. Suzana Mančić se drži fenomenalno. Znači, toliko je lepa i toliko ona je nešto malo radila, pa, ali žena izgleda jako radila, dobro. Znači nije u 35 bila cijela izbog toksina, nego je videla žaba da se konji kuju pa digla i ona noge, pošto su neobrazovane. Onda vide tako da idu naš ove doktorke za žabe i rade te botokse i unište im lice i onda posle budu babe sa 35. Ko će to da ljubi? Pa muškarac kad vidi da je plastikom beže to kako đavo od krsta. To služi samo da se isprazi jedna stvar i ideš dalje. Pa mislim, ozbiljno, to se ne voli. Joksi Dalić. To se ne mazi. To se isprazni i ide se dalje. Kakve isprazni. Kanister, kanister. Ja sam hteo da te pitam. Pumpa. Kanister. Cisterna. Da se ubaci. Uđeš, izađeš i gotovo. Cisterna, istina, da. Da se šalu na stranu, evo da za kraj da te pitamo, da li će doći taj zasluženi odmor konačno? Ma dobro, ja sam sad došla. To četiri bila, dana bila, da. Sad ću praviti brejkove, ne, ne uzmem kratko, odmor. Pa, mislim, znači, pravi odmor. Fantastično, za mene idealno, sad sam bila u Crnoj Gori, pa sam bila u Nerkovanju. Imaš bazen, šta te briga, što bi išla, bilo gde. Ne, Grodskoj, da, ali lepo je da vidiš svet, posebno što mene stvarno ja imam moje prijatelje, koji su... Zavute na jahte. Da. Ja kad idem, ja to mora bude mega ekskluzivno. Znači, ja idem na 4 dana, ali to mora da pršite luksuza. Ja volim istinski pravi luksus. Ja nisam lažna elita, ja sam dete koje i dolazi iz bogate porodice i opet to nije taj nivo bio. Dakle, ja dolazim gde sam ja sada, ali ja volim mega luks. Znači, mene kad... Ja očekujem. Jahte, ali evo i sad dukate, vidimo diamante, taj luks na tebi. Jest, Cartier naočare. Van Cleef narukvica, Rolex, ne znam koji je prsten. Dijamanti, ovo ti je dijamanti čisti, i to najfinijeg karaktera i boje. I ovo ti je kolumbijski smaragd koji nema svako. Čekaj, ovo je inače moj omiljeni prsten, ovaj sam prsten kupila. Ja sam da pokola je Dragana, ali... Ne, lično sama sebe, ovaj prsten mi je donio najviše para u životu i taličan mi je, kupila sam ga od transfera na Pink, između ostalo kad sam ga pustila. Znači, ovo je zapravo prsten koji simbolizuje moj nov život, nov početak, kupljen je 2021. kad sam prešla na Pink. I sa njim sam zaradila sve i nikada ga neću skidati. Nikad, nikad, on se ne skida. Svi drugi mogu, ali on se ne skida. Šta je sledeće što kupuješ? Kupila si stan, no, auto Rolex, imaš. Ali ovo je brutalan. Okay. Ovo je bio... Ovo je, poklono drugarice, to znamo. Da, a ovo je drugi će biti... Znate. Odlično. Bravo. Idemo ođenan. Da, idemo, naravno, tradicionalno već. Da, će ko da se otvori.
I, pa normalno, od materijalnih stvari, šta još ne bih volala? Pa volala bih da imam Porschea ovog Macana, meni se sviđa, nego sad sam u problemu da mogu da ga proteram kroz tunel tamo gde ja živim na Dorćolu, jer ja sam relacija Dorćol-Grodska i onda malo vamo, malo tamo, znaš. I tako da, ali mislim da ću sad ulazim u tu jednu vrstu solarne godine gde ću jako puno putovati, tako da ću više biti u avionu nego što ću biti u Srbiji. Odlično. Vi znate da ja obično prognoziram sebi sve. I da se sve ispuni. I to ti želimo da se ispuni sve. I hoće, hoće. Jako puno ću putovati i sa svetskim onako likovima ću se i viđati, susretati, bravo. Tako da... Čeka ti Amerika? Amerika me sad čeka, da. Amerika me čeka, u Americi ću ja napraviti revoluciju. Američki san. I to je samo početak, da. I, da, i imamo jingle American Dream of Jovane Jeremić, ali to je samo početak. Zapravo moje pravo vreme u Americi kada ću ja napraviti ozbiljnu priču u karijeri je 26. godina. Ovo je samo, da kažem, prva spona koja će ići preko sudbinske moje kuće Pink televizije. Onda od 26. ja očekujem da je u Americi, bukvalno ću biti jedina Srpkinja koja je tamo je napravljena nešto i vidjet ćete da će to tako da bude. Ima li neka doza uzbuđenja? Mislim, izveštavat ćeš sa tako važnog događaja. Bilo je u početku. Sad ne, zato što sam baš pripremam i na časove engleskog, ali onog diplomatskog engleskog. I sad što sve više i više se pripremam, sve sam sigurnija, nema nikakvog uzbuđenja. Sad da ću da intervjušem Trumpa, Kamalu, Vučića, Viktora Orbana, to mi je sad totalno svejedno, samo mi je važno da se ja pripremim za taj intervju i da ja tu vlada materijama. Inače sve ostalo, prosto to je bio logičan sled, jer ja sam u Srbiji ostvarila sve. Ja sam ne u Srbiji, na Balkanu, znači Slovenija, Hrvatska, Makedonija, Severna Makedonija, Srbija, Crna Gora, ja sam sve to pokorila i stvarno ti ljudi me obožavaju, ja sam ceo Balkan ujedinila. Ako se Srbi spore međusobno na Balkanu, tačka susreta im je Jovana Jeremić, svi vole Jovanu Jeremić, kao nekada lepo vreme. Tako je, tako je, tako Jovana je. Jeremić za 4-8. Tako je. Pa eto, mi ti želimo puno sreće i, ovaj, i eto, gledamo se već u petak. Već sutra. Sutra, da. Tako je, tako. Ili Sarapu. Samo da mi se Sarapa vrati, postalo ću lako. Odlično, hvala ti puno. Hvala ti puno.